da Srbi su kurve kriminalci. Znaš šta kom kažem sad da baca neki sub, a? Like ili share? Ma ajde, bit će to sve okej, valjda nekad, da? Ha? Kurve kriminalci, da Srbi su kurve kriminalci. Sponzor kod Svete podcasta je Magneto Poezija. Naručite i vi vašu omiljenu poeziju na magnetima za frižider. Jedna reč, jedan magnet, širok asortiman. Poštovanje, momci, sa naše leve strane, Stefan Hadži Arsenović. Hvala svima. Sa naše desne strane, drug Lazar Andrić. Dobro, Borić, telefon. Prije svega bih... Ajde, izvolite. Uvodna reč. Uvodne reči. Da pozdravimo cijenjene slušaoce, gledaoce, poštovaoce, emisije. Hoće ići na Netflixovce. Jednog dana, da. Znači sve pozdravimo, a Vuka kao hosta. Kao domaćina. Kao hosta. Ne kao gosta, nego kao hosta. Kao domaćina presudna. Svrljamo se engleskim, toliko. To je bilo slučajno, to mi je ovo jasno. To je bilo onako Miloševićevski. Volimo prevodioca, ja ne znam šta znači host. Ja ću okrenuti. Ne, šta je? Još malo dole. Evo još jedan čovjeka koji je komunista u redu. Ajde da krenemo što se kaže od početka. Što ono kazao. Ovo je Damjanovo standardno pitanje. Ako ste pratili malo iole kod Svete podcast, koga biste izdvojili, evo recimo prvo ti Lazo, kao najboljeg gosta, najatraktivnijeg, najsimpatičnijeg? Ja samo Žvaku. Samo ti Žvaku mogu ja. Nisam dogledao sve epizode, da kažem pola. Dobro. I od tih pola koje sam ogledao, meni iskreno gost koji je ostavio ubedljivo najjači utisak je Borislav Matović. Hoćeš gosti drugog, pozdravljam ovom prilikom. Tu nema debate, ja se tu moram... I Stefan se slaže. Broj 1, a broj 2, Ogi Pejaković. Ogi Pejaković. Moram se složiti, ja samo kao treću ličnost, ja sam imam na trećem mjestu, ali Đole Radovanović, moram kao, što se kaže, iskreno, očekivao sam malo više od Đola i ja sam očekivao više. Ovo je bilo kratko, da imamo tu za Đola jedan dan malo, da se razumije. Da. Pa sezona cijela, ali ja se slažem u potpunosti, nema ništa dodam. To je to. Recimo, momci, šta bih vas još pitao? Dotakli smo se Ogija Pejakovića, sad jedno pitanje za Arsena, ne možemo to da kategorizujemo ko je na kom mjestu, ali jedno pitanje za Arsena. Gledao si film Nož? Više puta. Nekoliko puta. Hvala, na BN-u gledam. Na BN-u gledaš Nož. Pardon, Banje Večer. To je već neka tradicija, da kažem. To je tradicija, pa jel smo kod Rinje listo, moramo da gledamo ono što se prikazuje na BN-u. Neću gledati RTS, neću gledati, ne znam što još ima u ponudi, ali neću. Tako je. Sad jedno pitanje, znaš ona scena, kad na kraju onaj vojnik što rekao Capara, šalim se, znaš ona scena kada upadaju četnici u selo i uzimaju pogrešno dete? I kad kaže o filmu Nož, Draškovićev, i kad kaže ono, ovaj će vam se junak najebati majke. Znaš tu scenu? Dobro. Da li imaš taj osjećaj za Ogija Pejakovića kad ga vidiš, ja sad ne znam da li je on vaš drug ili nešto, ali da li imaš osjećaj da ti prođe to kroz glavu i ovaj junak će nam se najebati majke? Za koju godinu? Pejaković je kao, ja te odličan legenda, drug svakog od nas, da se mi znali dobro je lep, nije ni bitno, ali možda ne znaš, čovjek je... Zato što ga ja ne znam, pa zato pitam. Ali kad kažeš da će vam snimati majke, kome? Kome, da. Ko je taj četnik, a kome će snimati majke? Mislim da će da zastupa nas kao Lozničane u najbolji mogući način, tako da šta god je protiv nas Lozničana, ja se slažem onda s tim. S njim, da, naravno. To nije, nisam ja ništa loše rekao, nego sam ja to pomislio u glavi svojoj, ja lično. Vuk Bojinović, ali to je neka druga stvar. Svašta mi pomislimo u glavi, a kad šta pomislim u glavi,
Da, kad bi sad otišli daleko, naravno. Svako ima te emisije. Ajde da se zadržimo kod tebe, izvini Lazo. Tako što meni treba, jer on nije interesantna publicija, ali dobro, ajde. Da li si gledao snimak privođenja Slobodana Miloševića, to jest kad su ga već Ameri uhapsili u Tuzli? Nisi to gledao? Ne, nego da, to je drugo, ali njegovo znanje engleskog jezika, jesi vidio kako on to radi sa Amerikancima? Ne, mogu da se sad. Da, ima jako diplomatski odnos, pokazuje im tablete koje pije, pokazuje im, kaže ovo je beta blokator, treba da popijem pola za 4 sata, a crnac mu sipa vode da opere ruke. To je meni dobar snimak, ima na YouTube preporuka svakom, Slobodan Milošević u Tuzli na aerodromu kad ga vode u Hag, to je super snimak. Ali htio sam to da te pitam, tvoj stav o Slobodanu Miloševiću, to je bilo uvertira. Mnogo mi nije dovoljno vremena prošlo, da se to dobro analizira. S jedne strane, mi je drago kao posljednji suvener Srbije u smislu posljednji čovjek koji zaista donosi odluke. Koji se bavio politikom. Jeste, koji imao mogućnost da suvereno donese odluku i kaže mi ćemo ovako. Mi od njega više nemamo tu mogućnost bez obzira. Nije od koga. Ne možemo više to raditi. U tom smislu ga užavam, ali ja bih samo dodao jednu stvar, ja se izvinjam samo. Izvolite, da. Istorija će pokazati. Tako je. Kakav je bio Slobodan Milošević. Tako je. Ajde da se... za njega 100%. Ajde da se... Da. Ne tražimo mi od Arsena sada nam se pravde ili bilo šta, nego pitanje za obojicu. Istorija će pokazati, istorija će mu suditi. Tako je Lazo. Sad jedno pitanje... Istorija će mu suditi. Zapada ga neće osudila. Mi ga još nismo odbili. Ja sam za njega iz prostog razloga što je bio naš. Tako je. I on je bio u kontekstu u kom se ne bi snašao niko. Mislim, ne može teo svijete protiv sebe i sad ja se boriš tamo. Najpoznatiji Požarevčani. Tako je, s Požarevca. Sad, ajde da se dotaknemo njegovog političkog oponenta, to jest, kako bi se to reklo, tako je, kako bi ja to rekao, sad mi je stao mozak, šta sam htio da kažem, njegovog pandana, da, političkog, odnosno Zorana Đinđića, koji je isto prošao tragično, kao i Milošević, može da se povuče tu paralela, a i vidimo prethodne vlasti, demokratske, manje demokratske, svi su njih dvojicu gurali u isti koš, iz nekog razloga. Milošević uvijek bio jednako Đinđić, Milošević je bio ta autoritarna Srbija, Đinđić je bio ta neka tobož demokratska, levo-liberalna Srbija. Ja sam mislio sad ušao što te prika, mislio sam da ćemo za početak neke laganije teme, ono da se opustimo. Ali krenulo je žestoko od početka, zato što ja sam rekao da se ne priča o politici, vi ste insistirali, da se razumemo, pošto ništa drugo nije ni moglo. Ali to ti je isti problem kao što guraš, na primjer, Staljina, Hitlera i isti koš. Jeste, malo se tonga. Ali su bili ste era isto. I slična statistika. Po broju žrtava je to. Isti kuveć. Jeste. Ajde, recimo ti bi volio Đinđića. I što se tiče Đinđića. Pazi, ja sam odrastao u kući Moćale 90-ih osnivao demokratsku stranu Loznici s selima. Svaka čast, ponosan sam što te znam. I to sam mi rekao baš zbog toga da bi pogubio simpatije. Sa moje strane, drago mi je. Ćale račun. Ali on se razočarao kad je video šta se tu dešava. To je bilo otprilike mutno od početka, jel? Mislim, sumnjivo. Ja sam baš klinac, se mogu setiti svega toga, tako da... Jako mi je teško i njega da ocenim. Nije dovoljno vremena prošlo, nisam se dovoljno informisao. Naravno. Ja mislim da je on ubijen. Ja sad šta ja mislim. Naravno, slobodno. Đinđića je jednostavnije dosta. Dosta jednostavnije. Nemački plaćenik i to je to. Nemački plaćenik, BND, čak postoji jedna verzija događaja, čak postoji, hvala Lazare, sad si mi dao super riječ, čak postoji jedna verzija događaja gdje je Đinđić bio aktivan u Baden-Meinhofu, u Rote Armee frakcion. Odnosno, da vidim. Ja se izvinjam, ovdje intervju. Da. Radimo emisiju, hvala. Da je bio aktivan Baden-Meinhof, da je bio levičar žestoki u mladosti i da se onda na kraju desilo... To je moj rođak, fotobomb. Dur, sedi na čelo. Ajde. Ovo nije obaveza. Duloviću, aj samo malo.
Evo ja sam ga kadrirao. Ajde, nemoj bre. Nema veze. Sam je blizu dovoljno pijan ljudi. Šalim, sad pravim društvo. Snimam. Pa sad ovo. Kaže da je on bio aktivan, da je levičario kao klinac i da ga je nemačka obaveštajna služba... I kaže da ga je nemačka obaveštajna služba vrbovala i da je tad postao naglo desničar. Da, što znači da Lazar ima to toga. Ima to toga, ali to su spekulacije, samo nikad to niko neće znati. Mislim, znaće neko, ali... Čini mi se da je završio onog trenutka kad je pokušao da... Nešto, tako se i meni čini. Jeste, za nas, tako je. Ali dobro, sve je to individualno. Samo zbog toga ga ne bi. Šta je trebalo da se desi? To nije sad bilo tako ni skoro. U jednom trenutku je negde na hrvatskom autoputu, što se nažalost dešava često, ako možete mi ispratite, skliznuo je neki autobus sa šiptarima sa Kosova, da preciziram. Dakle, ne iz Albanije, nego sa Kosova. Stradali su u velikom broju. Šta je trebala država Srbija da uradi, to je zvanični Beograd? Da proglasi dan žalosti, pošto su to ipak naši državljani de facto, ajde jure, ili da bar pošalje telegram saučešća tirani. Sad. Da ne šalje telegram saučešća tirani, ali da proglasi dan žalosti, jer to su ipak naši državljani. Po našem ustavu, po našem zakonu, po našem... Lazare! Po mom osjećaju, oni su naši državljani. Tako je. To što se ne slažemo... Hadži je sve rekao u suštini. Znači, 2 miliona šiptara, odte vamo, braćo, Mila. Da su braća Mila ili su šta su, oni su naši građani. Ne, ja sam samo citirao Dodika, dobro. Kako god da se naši. Nismo mi Hrvati, naravno. I Hadži je moj, kakav god da je moj. Kakav god da je moj. I ne mogu sad ja... Dosta dugo se znamo i ne možda me oterati tako je. A meni se jako sviđa ovaj odgovor, zato što ja tako mislim u principu. Zato što ja tako mislim. Naši su građani, prekidamo. Ne, sve je okej, samo su... Sa tehnički smetni i prekidamo... Jel to bilo to? Slučajno, sedite. Hvala vam. Kurve kriminalci, da Srbi su kurve kriminalci.